Predsednik parlamenta Grčke Nikolaos Vucis boravi u zvaničnoj poseti Republici Srbiji 19. i 20. decembra. Vucis je u pratnji svoje delegacije obišao Geozavod gde mu je predstavljen projekat od najveće kapitalne investicije Beograd na vodi. Potpredsednik Narodne skupštine Republike Srbije Veroljub Arsić bio je domaćin ove posete, a Vucisa su dočekali narodni poslanici među kojima je bio i Dragomir Karić. Predsednik parlamenta Grčke je sa oduševljenjem gledao u velelepnu zgradu Geozavoda, a posebnu pažnju privukla mu je maketa Beograda na vodi. Impresivan je pokušaj koji se održava kako bi dobili novu arhitekturu i novi pogled na grad Beograd. Vidim da se poštuje u ekološkom smislu i zelenilo, slobodni prostor i susedne reke, jer je to delo prirode. Sve što se tiče građevine, materijal i celog projekta je najsavremenije, ali se poštuje sve ono što se mora poštovati. Želim vam da ovaj projekat napreduje uz generalni ekonomski razvoj i dobro stanje vašeg naroda i cele zemlje, jer to zaista i zaslužujete. Potpredsednik Narodne skupštine Republike Srbije Veroljub Arsić istakao je da je ovo još jedan dokaz da su srpski i grčki narod veliki prijatelji. Arsić je rekao da je ovo značajna poseta i da je veoma bitno negovati odnos ove dve države u budućnosti. Svakako da jeste ova poseta još jedan od dokaza da su srpski i grčki narod na prvom mestu prijatelji. Za nas je značajna zato što je ova prva poseta od pobede Ciprasa i Sirize na parlamentarnim izborima u Grčkoj. I naravno da Republika Srbije prati šta se dešava u smislu, znači da želimo da te odnosi koji su na jako visokom nivou budu još više produbljeni i ova poseta svakako tome doprinosi, očekujemo u narednom periodu još nekoliko poseta, tako da to prijateljstvo koje traje već, mogu da kažem, i vekovima, svakako nastavit ćemo da negujemo ako imamo u vidu i odnos grčkog naroda prema srpskoj vojsci u Prvom svetskom ratu i sve ono što se dešavalo kasnije. Znači, na Balkanu mi smo delili sudbinu i baš zbog toga što nam je istorija jako slična i što smo do ovog nivoa slobode jako teško došli, poštujemo jedan drugoga i unapređujemo tu saradnju u svakom obliku. Narodni poslanik Republike Srbije Dragomir Karić takođe je istakao da je ova poseta vrlo značajna za srpski narod. Karić je rekao da su posete od ovakvih prijatelja najdraže i da mu je izuzetno drago što su imali priliku da Vucisu prikažu projekat Beograd na vodi. Poseta je svaka značajna pogotovo kada dolazi od dragih prijatelja kao što je Grčka i grčki narod. Predsednik parlamenta Republike Grčke učinio je veliku čast Srbiji svojim dolaskom sa svojom delegacijom i kao što vidite primljen je bio na svim našim nivoima, a evo imali smo i prilike da mu pokažemo i prezentiramo jedan fantastičan objekat kao što je objekat Beograd na vodi za koji se zalagao i dan danas se zalaže da se ovo ostvari u punom obimu predsednik srpske vlade, gospodin Aleksandar Vučić. Tako da videli ste kakvu to impresiju ostavilo na naše goste iz Grčke i rekli su ovo je nešto neverovatno, kako su ljudi vodili računa da ovaj jedan mali grad u gradu legne na dve reke i da plus ima i toliko zelenila, a da se sačuvaju njegove istorijske osobine. Tako da, a poseta inače ove grčke delegacije znači po tome, zato što će se pojaviti vrlo brzo i novi investitori, a time i nova radna mesta. Ovim je završen prvi dan posete grčke delegacije Srbiji, na čijem čelu je bio predsednik parlamenta Nikolaos Vucis.